Ajde da nastavimo odmah sa pitanjima, molim vas. Tako je. Greote moje jakne preko tih vaših. E. Dobroveče još jednom svim gledaocima. Molim vas svi na portal pink.rs. Gori Balkan, gori zemlja, gori nebo, Hrvatska. Sve gori večeras. Pročitajte sada. Samo sekund. Ovo što ste čuli večeras, pročitajte sada na portalu pink.rs. Odmah sve gori. Što bi dao da oni pročitaju? E, nećete. E, okej. Pitanje sledeće za Filipa. Filipe, dobroveče. Dobroveče, Milane. Nije se valjda Čača javio. Rekla ti je Maja. Dobro. Da je nedostaje čorba i Kristijan. I mi znamo da je tako. Da prave čereze. Jebali mamu svoju. Tako piše, ljudi. Evo dokaz, jel piše? Jeste, pa jeste, pričali smo da nekako... Joj, care, čekao sam koja će te srediti, došla je. Nemate. Šta nemate? Nemate ovih dana. Rekla ti je da je fali čorba i Kristijan. A ti najviše... Prekeri! A ti najviše voliš... A ti najviše voliš kad te porede sa čorbom. Dobro, da nisi po ušima, dobro. Ovaj, šalim se. Ti najviše voliš kad te porede s čorbom. Da, obožavam ga. Ali vidi kakvih energija ovdje ima. Zaboravim se, ja s Majom čujem svaki dan. Da. Pazi, sa tim Indiana Jonesom nisam ni dobar čorbom. Ali kakvih ovdje ima ljudi i energija i to. Ja i on nismo bili dobri iz nekih drugih razloga. On ovako ko lik. I meni na momente nije bio loš. I vrlo vjerojatno i mnogima ovdje. Dobro, Miki, dobro. Što nije neko drugi rekao da mu jebe mamu sad. Ali ima neke glupe svoje fore iz Kupinova. I misliš da Maji fali čereza u WC-u sa čorbom? Sad me ova budala me tu jebeo mozak. Tih 15 dana. Da. Pa nema problem s tim. To je bilo prije mene. 3 mjeseca, boga mi. Boga mi, da. Pa ja sam bio prijatelj tad s njom. Jeste, da. Znam, Filip, da ništa nisam folirala. Čak se nisam se slagao ni tad ko prijatelj njen da neke stvari radi. Maja, ste se čuli skoro ti čorba? Ne. Znači, čorba objavio prepiske. Ne. Znam. Šta, imaš neki piz možda da žuto neko radi ili speed bull sad pa si goriš. Razumiš? Šta sam ti htio, Milan, reći? Da, rekla je Maja, rekao sam ja, baš kad sam pričao s nekim ljudima koji su ulazili, imam osjećaj da su ove godine ljudi u zadruzi naspram prošle godine bolji. Bezdušni. Ne, bolji kao ljudi. Pojedinci ovdje ima i dobrih i loših ljudi, da su bolji. Ali oni prošle godine su imali jaču energiju. Od čorbe, Kristijana, koji su uvijek nešto... A to kažete svake godine kad dođete... Jeste, dobro, ali ovdje je Bora bio. Ovdje je bio Bora, vamo su bili... Kristijan, ovo ono, nekako ove godine... Ja mislim da ćete se složiti ko je bio prošle. Monotonije, ja uđem u sobi naš, ono... Kako se kaže onaj? Mrtvilo. Ja mislim da ovakva energija nikad nije prštala kao sad ove sezone. Da, energija pršti, ali na loše, crnina. Ili... Energija top za, ne znam... Ali Milan, znaš šta je? Može prekidati pola reči, ja pričam. Ja nemam problem s tim što je... Digni pa ubaci. Ljudi! Samo znači jedna osoba može biti napolju. Nemam stvarno, Milane, problem s tim što je Maja rekla, odmah bio je zamjerio da imam problem, ja zamjeram odmah. Jednostavno složili smo se oboje. Pogotovo Kristijan koji nedostaje u tom nekom smislu da uvijek si imao di doći, uvijek si čuo neku šalu, neku zajebanciju, neke stvari. I ovdje isto bilo je nekih ljudi koji su bili po energiji toj čorba. Izuzmimo konflikte moje i njegove, koji nisu bili nikad zbog Maje. Mi se nismo slagali, ali je neosporno da je dečko radio atmosferu u kući pršto nekom energijom drugačijom. Razumiješ, dosta je mrtvih ljudi ove godine. Sećaš se kako je Kristijan ovdje zaspio oko pola 11 uveče?
Dobro. Pa tu na garituri, pa jeste. Znaš šta je, sad dođem u pub, u pubu samo im fane Leoni šljemovi sa križem. Znaš, ono, sanitet. Dođem. Što imaš ti pred puba zeneče? Dođem. A šisaj kurac, šta je tema? Irma, moram da se složim s tobom, tako je pobegao od teme. Dobro. Maja ti je rekla da je fali čorba. Ovako. A ti znaš odlično koliko tebe boli čorba. Okej, a šta hoćete sad da ne znam da je se popio na glavu? Hoću ja da kažem, ili ne? Ovaj. Nemam problem, rekli smo, generalno smo pričali o ljudima i ona je rekla, znaš, ono prošle godine i u pubu čorba, Kristijan. Da. Ta energija. Ovdje je bilo i drugačije. Ja govorim to, pa ja to prvi kažem. Uđem u pub sada. U pubu kao da je sanitet, ovdje u kući kao da je mrtvačnica. Tako je! Ali kako ti znaš kad spavaš do 3-4 popodne? O, pričao ću se da ustaš. Milane, nikad, sad da vam nešto kažem, u životu spavao nisam manje koliko u ovoj zadruzi. U životu. Evo, danas sam se probudio u 3, a kad sam zaspao, Milane? Kad sam zaspao? U 11. 12, 1, 2, 3, 4 sata. I večeras nisam spavao. Okej, okay. Ajde čujemo i Miljanu. Miljana. Viš da sam sam ko da me safira. Ja imala se pre tebe, ali ti ćeš, naravno, da ovo je tvoja tema. Miljana, rekla je Maja da je fali čorba i Kristijan. Jebote, čorba te jebo, jesi čula? A kaže, a mi znamo da je to tako, ha, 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 da prave čereze. Kristijan usput, naravno, jer on ima fabričku grešku, on mi s to problema diže u smešku, on je jednostavno otrov za žene, Kristijan Grej. Šalu na stranu, iako sam imala najveće konflikte sa njim, iako ga smatram lošim čovekom. I on tema, tema je čorba. Naravno, fali on meni, a što se tiče Maje čorbe, smatram da ispipava teren i da ispituje Filipove emocije, jer znam napolju, u etnoselu smo bili zajedno. Čekajte! Kada je čorba gostovao sa Teodorom u emisiji Narod pita. Maja je tada pričala da i dalje kada uporedi Janjuša, da je čorba za njega ispao čovek, da zaista je bila iskrena u tom odnosu, yes. I povredila sve neke reči kada je čorba izjavio i tada se uključila u program. Do tada nikada ništa ružno nije rekao, ali je znala da je to zbog Teodore. S obzirom da znam da su Teodore i čorba raskinuli, smatram da joj, da samo to priča Filipu, jer smo zajedno bili svo troje u sobi kada smo gledali gostovanje. Ja sam i najnormalniji napolju pričao. Gostovanje čorbe i ove njegove, kako se zove? Teodore. Teodore, tako je. Htjela sam da kažem sljedeće, vezano za Janjuša i cara i odnos Janjuša i cara i Maje. I Maje, tako je. Janjuš, isključivo što je car rekao meni ovde na trosedu, ti i Zola, i Janjuš i Maja ste isti. Ja sam to rekao za stolom, a ne na kauču. Ovde sam rekao. U spoljnom svetu nema ljudi. Sličan odnos neki koji napolju nije, napolju nema, ovdje jeste. Napolju nema, a ovde se odjednom... Tačno, da, to je tačno. Maja je ovde. Znači, lično sam ja i personalno svedok svake njene rečenice. Refinoć. Kada sam... Da. Ceo svet. U ponedeljak sedela je ovde pored mene, njega je provocirala, meni je šapnula i zakljala se u takija. Tako. Da je Janjuš uopšte ne interesuje. I pola večeri plakala. Da je shvatila da je on đubre iz razloga, izvini Janjuš, što ja samo citiram. Što se slikao sa psom. Iz razloga što je sa psom, iz razloga što njenu trudnoću isto se desilo, što i meni napolju nije ga zanimala. I ostalo i rekla mi je, pazi Miljana, ja sam zaljubljena i sve vreme se okretala ka caru i pričala mi je, uopšte me ne zanima, sprdam se sa njim, a joj lažem nešto. Ne. Uopšte me ne zanima, sprdam se sa njim, mene isključivo car interesuje, car je gospodin za njega, car nikada nije dozvolio neke stvari, kaže, samo se sa Janjušem sprdam i pitala me da li se slažeš sa tim, i ja sam ju potvrdila, to je moje mišljenje, da Janjušu Maja nedostaje samo za pravljenje priču u rijalu. On je pokušao, s obzirom da misli i da je zna najbolje, da je ona njega volala najviše na svetu. I to je neosporno. On je pokušao na podeli budžeta. Ja možeš ovu da stišeš ovu? On je pokušao na podeli budžeta, izvini Milane,
da sedne ovako, ja sam se Janjušom u odličnim odnosima, ali sam ja realna i iskrena. Da, ti si druga žena koju sam najviše na svetu volela. To je tamo kad je bilo. Da. I mislio je da, naravno, Maja je zaplakala, jer je se vratila, retrospektiva u glavi, htjela je da je uhvati na emocije i da Maja bude ona ludača. Verujte, ljudi, mene su svi ljudi pitali napolju da li postoji luđa osoba od Maje. Maja je u odnosu... Pite, budalaštine. Maja je u odnosu... Da, verovali li ne, gledoci, da Maja uopšte nije luda. Maja, kad joj daš povoda za to, kad sedne neko ovako za stolom i kad joj kaže ovako ona na trosedu, jebaću ti majku, vidjet ćeš šta ću da radim. Vidjet ćeš šta ću da radim. Rekla, ove godine se vratila mnogo luđa. Vidjet ćeš... Miljana to kao mene nešto... Vidjet ćeš šta ću da radim. Vidjet ćeš šta ću da radim. Na mene aludiraš, jeli? Pa onda namjerno, kad nema pitanja gledalca, kad nema pitanja novinara, Maja sedi na trosedu, pune oči i suza. I ja smatram da Janjuš uopšte ne voli Maju, jer samim tim, ja ne razumijem o čemu priča čovjek. Kad je došao ovde, rekao je da ga isključivo Kruna zanima, šta sad radi sa Sandrom Čaprić. Čak sam saznala... Čak sam saznala da ga je žena i vozila. I da se ponovo venčavao. Što pre notar da se dođe da se ženom. Ok, otišla se na drugu temu. Tema ovog pitanja bit će u to pitanje. Tako da je Janjuš Maja nedostajala samo za pravljenje priče. Maja bi opet bila luda nasta koja bi izašla. Ovdje je poenta zašto Maja namjerno provocira stara na čorbu. Kad svi znaju. Zato što smo u sobi sjedili da ispitam. Ja znam koliko je njemu loše kad ona njega poredi čorbu. I tada mu je bilo loše kada ga je poredila sa čorbom. I tada je on rekao da ne vređa čorbu. On je stavljao poruku koju Dušić Jakovljević da pošli. Koju Dušici Jakovljeviću da pošalje u emisiji i rekla nemu jednu uvredu, ispadni dostojanstvena i gospođa, a Maja mu je na to odgovarala, ne znam šta je s ovim dečkom, nikada nije omalovažavao mene, verovatno to radi zbog ove njegove sada. Tačno. I to je to. A znam da caru smeta čorba i taj odnos i zna da je iskreno volela čorbu i sve to, da nije bio inat. Ja sam u početku... Zašto ona njega poziva u zadrugu i sad evo vidjet ćemo? A sa carem je. Da ispita careve emocije. Aha, pa ispitaće. Sada se i ona malo igra, jer kao što znamo, ona je povređena. Mesec dana se nije razdvajala od njega. Ušla je ovde, povredio je prvo sa Sandrom Čaprić, pa onda sa Dalilom, na kraju se vratio njoj, pa je ona malo vocka i igra se. Okej. Samo da kažem da... Nikad nije rekao niko, posebno Janjuš, sad da voli Maju i dalje, jer da je voli, vjerojatno bi bio s njom. Ti si, vjerojatno bi bio, Maja ne želi, ali Maja ne želi. Ti nisi rekao, to je naša pretpostavka. Maja ne želi. Ja to rekao, Milana. Maja je mislila da će biti omiljena i rekla, Milana, kunem ti su tako ja da neće otići u hotel, jer me Filip zanima. Dobro, vjerovatno, ne moguće. Ja smatram da je Janjuš hteo samo da kaži... Moramo naći taj snimak. Priču, naravno, ovdje sedala pred mene sve vreme dobacivala njemu, gledala u cara, da mu fali samo za... Jer je vidjela da Janjuš je već počeo da se nervira, što ona... Ja smatram da Janjušu Maja treba samo za priču i samo za priču i to za priču isključivo u realitiju. Tebi treba notar za priču. Idemo dalje. Ne, Majo, izvini, molim te. Ništa, tu sam ja. Majo, pa zato što...